Dame i gospodo novinari, dobrodošli na konferenciju za štampu našeg poslaničkog kluba. Mi ćemo se osvrnuti na današnje zasedanje na ovoj našoj konferenciji za štampu. Vidimo da je sve po starom, naime 40 tačaka dnevnog reda su stigle kasno popodne u petak za jutros i tu su zaista stavljene zajednički babe i žabe. Imamo nekoliko zakona na koje bi želela da se osvrnem, pre svega ovaj prvi zakon o izmeni zakona o oružju i municiji. Produžetak roka nije ništa drugo nego običan populizam, a ne postavlja se pitanje zašto je uopšte taj zakon napravljen. Napravljen je da se uzmu pare od građana, da se traži ponovno licenciranje i vidimo da su drakonske kazne koje iznose između 5 i 150 hiljada za prekršaj za fizička lica, za pravna lica od 100 do 200 hiljada dinara, a u pojedinim slučajevima ako se radi o preduzetnicima i do 500 hiljada dinara. Očevidno je Aleksandar Vučić odlučio da bi ove godine trebalo da raspiše izbore, a pošto u Srbiji ima dosta ljudi koji imaju oružje, naročito ono trofejno, te kazne bi bile isuviše velike i zato ljudi još to nisu prijavili i zato je dao produženje roka i novi zakon. Dalje bih se osvrnula na zakon o izmenama i dopunama zakona o Srpskoj književnoj zadruzi. U ovom zakonu se raspravlja da li će se iznos od 1.534.000 dinara podići za 2020. i 2021. godinu na 2.301.000 dinara. Radi se o Srpskoj književnoj zadruzi, o ustanovi kulture i prosvete, rekla bih, koja je stara 125 godina. Da vas podsjetim da je pre neko veče gost na, da možda ne, bio jedan vanredni profesor matematike, član Srpske napredne stranke, koji je šef upravnog odbora Telekoma, gde prima 502.800 dinara mesečno. Znači, tri njegove plate su jednake godišnjoj dotaciji cele Srpske književne zadruge. Moram da kažem da se za upravne odbore, odnosno za namirivanje apetita vlastitih koalicionih partnera i vlastitih članova, troši u ovoj zemlji 300 miliona evra i mi ćemo svakako predložiti da se, da se upravni odbori kao takvi, odnosno njihovo plaćanje, ukinu ili svedu na neki normalan nivo od možda 30 do 40 hiljada dinara maksimum. Dalje imamo zakon o izmenama i dopunama zakona o radijacionoj i nuklearnoj sigurnosti i bezbednosti. To je takozvani zakon gospođe Maje Gojković, koju je ona predstavila kao svoj zakon i koji je donesen pre samo 8 nedelja. Nečuveno je da se samo nakon 8 nedelja zakon inovira, a inovira se zato što umesto ionizujućeg zračenja mi imamo jedno zračenje neukosti. Naime, nije dobro odrađeno, odnosno urađeno to da se zakonski reguliše preuzimanje ljudi iz agencije, odnosno ministarstva, iz agencije za ionizujuće zračenje u novo postavljeni direktorat. Znači, radi se ili o neukosti koja je dovela do toga da nema sredstava za ljude koji bi bili inspektori za ionizujuće zračenje i nuklearne stvari ovde u Srbiji, ili se radi o želji da se zaposle opet neki partijski kadrovi, što ni jedno ni drugo
nije dobro. Što se tiče zakona koje je ministar Šarčević podastro pred Narodnu skupštinu, više manje ja o tim zakonima ne bi govorila, ali bi govorila o samom ministru Šarčeviću koji mrtav hladan dolazi danas u Skupštinu da te zakone brani, a onako se sramno izražavao i podaštavao profesore Beogradskog i drugih univerziteta, ljude koji su poznati u svojoj struci i nauci, koji su stotinama pa i hiljadama puta citirani u svetskoj literaturi, on koji mrtav hladan sedi u vladi u kojoj imamo plagirane doktorate, pa čak i kupljene diplome. I na kraju ovog mog izlaganja želela bih da vas obavestim. Vi znate da naš poslanički klub i naši članovi kluba, bez obzira kojoj opciji političkoj pripadaju, bojkotuju ovo zasedanje i da ćemo se mi obratiti Interparlamentarnoj uniji i napisati jedno pismo u koordinaciju Interparlamentarne unije da se zna šta se ovde dešava, a takvo pismo, slično pismo ćemo napisati i Evropskoj komisiji. Hvala. Poštovani novinari, poštovani građani, dok mi opozicioni poslanici držimo ovde konferenciju za medije u skupštinskoj sali, se može videti preko javnog servisa da je poluprazna. Mi moramo da konstatujemo da Srpska napredna stranka zajedno sa svojim koalicionim partnerima izvodi jednu političku gimnastiku, a u stvari da mi imamo u Srbiji jedan krnji parlament. Vidimo na koji način oni shvataju demokratiju i zaista sa čuđenjem konstatujemo da je zaista neopravdana kritika i neopravdano političko slepilo pred izveštajem Freedom House-a koji kaže da je demokratija u Srbiji doživela pad, da Srbija više nije slobodna demokratska zemlja. Mi to sve znamo. Gde je otišla demokratija? Demokratija je otišla na ulice gradova, tamo gde su građani, tamo gde se odvija protest 1 od 5 miliona. Dokle ovako? Ja podsjećam da je pre 4-5 godina u ovom istom parlamentu Srpska napredna stranka, tada je bio šef poslaničke grupe Srpske napredne stranke Zoran Babić, inicirala i mi smo se svi složili, sve poslaničke grupe i vlasti i opozicije, da se osnuje akciona grupa za reformu političkog sistema. Sve poslaničke grupe i vlasti i opozicije, izuzev Srpske napredne stranke, su iznele svoje predloge za reformu izbornog zakona, za neke ustavne amandmane, za poboljšanje tog političkog sistema. Ali mi vidimo sad, ulazivši u treću deceniju, gotovo 30 godina funkcioniše više partijski sistem u ovoj zemlji, vidimo da je demokratija urušena, da je parlament poražen, jer upravo kamere javnog servisa, ako žele to da pokažu, će konstatovati da u klupama ne sedi dvotrećinska većina ove vlasti, nego sedi možda 20 poslanika. To se može videti. Znači, to je rezultat vladavine Vučićevog režima, to je rezultat glasanja na zvono, to je rezultat zatvaranja očiju pred potrebama i interesima građanima. Ali zaista naglašavam da mi opozicioni poslanici, kako smo početkom decembra izrazili svoj protest i uspostavili paralelni parlament i rekli da ćemo da održavamo konferencije za štampu u holu, nastavljamo svoj posao, dakle mi smo i dalje na braniku demokratije zajedno sa građanima i ako neko sluša želje, interese i zahteve građana, onda je to opozicija.
Dakle, konstatujem još jednom da mi imamo u Srbiji 30 godina posle funkcionisanja višepartijskog sistema jedan krnji parlament, da je demokratija poklekla, da je demokratija pala, to ne kažemo mi, to kaže izveštaj Freedom House-a, i to je zaista zabrinjavajuće i zna se ko je odgovoran. Odgovoran je jedan čovek koji ima naopako izvitopereno shvatanje demokratije i parlamentarizma, a to je Aleksandar Vučić. Pitanja, hvala.